Free games. Ooh. Došli u prvu epizodu GTA Online, valjda, naše nove avanture, valjda, možda serijal, ne znam. Ostavite like ako želite da snimam GTA Online. Pa, ajmo da vidimo što treba da radimo. Edit. Ok, znači imamo ovdje našeg lika, treba da ga editujemo. Pa, ajmo da odemo ovako. Ok. Dobro. Prvo želimo da bude ovako, ok. I sad da vidimo što ovdje ima. Facu možemo da menjamo. Ok. Možda ovako nešto. Ne. Nešto malo ovako. Ovako. Ok, mislim da je sada dobra faca. Ok. Idemo dalje. Izgleda kao ja. Pa nos mislim da bi stavio ovako, standardno. Ovako. Ovako, dobro. Da vidimo sa ovo. Standardno. Mislim da mu je faca sada gotova. Idemo ovdje. Kosa, neka mu bude ovakva. Znači, trepavice da mu budu možda ovako nekako. Dobro. Ne. Ok, ovako. Dobro. Dobro. Ok, ovako. Da vidimo, sada ćemo malo da dodamo, ne, ja nemam tako crveno. Ne, fak šta je ovo? Sklanje to, okej. Šta je ovo? Neću to. Stani, sklani. Ne. Bit će ovako dobro, okej. Ne. Ok, sada, samo da vidim jesam mogo, možda oči, ne. Ne znam kada ćemo više sada biramo odjeću. No. Ne žurka, ne. Pa ne znam. Mislim da je ovo okej. Ovo je nice. I ovo nije, ovo... Okej, ovo mi se malo sviđa. Da, ovako ćemo. Neka bude možda... Vidimo možda... Neka bude možda... Okej, mislim da ću možda samo da stavim slušalice, to. Oh, yes! Ovo izgleda nice, o ne.
sada da vidimo ovo. Ovdje mogu nešto da menjam. Ovo, šta? Ne, želim da dodam stavinu. Okej, ovo su stvari to, okej, stamina nek mi bude ovako. Vožnja želim da bude dobra. Dobro, to je to. Idemo da nazovemo lika Obrad Blaze. Dobro. I evo ga, ovo sam ja. Savršeno. Moj lik je napravljen. Ajmo bacite svi like za mog lika. Ovako. Da li želim da skipujem GTA Online tutorial? Ne. Da vidimo GTA tutorial. Pošto ja nemam pojma kako da igram GTA Online. Da vidimo. Šta će da mi kažu u tutorialu? Čekamo. Dobro. Joining GTA Online. Evo ga. Ok, idemo. Ok. Dešava. Tutorial drops. U redu. Da. Ovo je zgodno. Ovo izgleda veoma cool. Ok.